Jer bi ga kratko pamćenje. Niste ni čuo što si rekao, retardo. Zaboravio sam. Ti nisto rao. Ajde, dobro je. Dropaj ovaj, zameni, ovaj, what the fuck, ne, nisam. Šta ti dropa? Ne, no. A, kod imaš bolest? Ne. Nema kibrti. Nema kibrti. Alo. Dobro, jebote. Znaš kako se slu... Ne, jebote. Neko novi koji dođe na kanal, misli da smo bolesti. Ti, ja. Dobro. Još jedan big pizdati materiju. Harpun, jebi ga, mini. Što je big? Taktičeski dobro. Odlično. On je tu. Mamu mu jebem u pičku da mu malo mamu jebem u red. Ja sam van. Tu si ga. Ne, ja bižem. Šta ti rjevaš, ja sam užrao. Ti je. Kaži mu da donira meni. Lmao ala Andrej. Alo. Ti ovako kaže. Ajmo svi galuđe, sva ste utrle pičke! Lmao ala.